Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak obavljaju mini pripreme za derbi utakmicu 14. kola Prve lige Srbije protiv ekipe Mašinca. Utakmica se igra u Nišu 14. aprila. Kako saznajemo, igračice Spartaka vredno rade, ispunjavaju sve uslove stručnog štaba kako bi što spremnije ušle u meč. Ovih par dana što ćemo biti van Subotice će biti dodatnog rada sa celom ekipom. Mašinac je dobra ekipa sa dugom tradicijom, ali smatram da mi trenutno imamo bolju ekipu i nadamo se pozitivnom rezultatu. Za drugi deo sezone subotički tim jači je za nekoliko igračica. Među njima je i Kristina Krstić koja je prve fudbalske korake načinila upravo u ekipi Mašinca. Samim tim što sam igrala toliko dugo za Mašinac, ipak sledi jedno uzbuđenje jer ću sad nastupati u drugom dresu. Tačno znam kakva je atmosfera za ovu utakmicu dole u Nišu i šta nas sve čeka na Deliskom visu, tako da neće biti ni malo lako, ali mi smo jako zadovoljni dosadašnjom pripremom za ovu utakmicu. Sigurni smo u sebe i verujemo da ćemo na terenu ostvariti prednost i dobiti rezultat u našu korist. Kristina ističe da je svesna kakva ih atmosfera očekuje na samom terenu. 12 godina je nosila dres Niškog Mašinca. Godinama su me podržavali na tim tribinama i moji navijači i moja porodica. Sad ćemo malo biti u izmenjenom sastavu, pošto ipak Mašinac je dole domaći tim, imaće dosta publike. Možda ja nisam navikla na to, ali svakako ću imati svoje navijače na tribinama i svakako ću imati dobru podršku, to ne sumnjam.